Ali loše, ali je loše, ali smo jadni, na iPhone-u snimamo. Mi danas, kako ono je, braći i sestre. Mi danas reagujemo da sklonimo ovu svoje strane, zato što je bezobrazno da ja pušim. Ljudi gledaju, ja ću to da ludujem. Deco, nemojte da se drogirate i nemojte da pušite. Imam 20, 19. Imam 15. Ima je dosadno i mi ćemo sad vama da... Jebote, ti si bila mojih godina kad si snima. Bila sam mlađa. Ali posljednji video je bio postavljen kad sam tako imala 14 godina, 15. To je čak i najnormalnije. Da se ogradimo za neke stvari, nismo mi stvarno bile takve kad smo... To je to što smo postavili video, znači mi smo bile jako velika govna. Da. Jako, pogotovo. Mi smo bili jako velike govne i mislili smo da je jako cool podjebavati druge ljude i zato svi ti videi su zapravo sprdnja na druge ljude koji su se ponašali tako kako su se ponašali, što nije normalno ponašati. Inhalacija. Ali kao mi nismo imali prava da postavljamo takve gluposti, ali dobro, koga probali. Prešli smo, šta će? Mi ćemo danas da reagujemo na naše videe. Baš te isto. I same sebi ćemo da vređamo. Da. Jer smo zaslužile zato što smo mi vređali druge ljude, sad ćemo mi da vređamo sami sebe. Jer drugi neće nas da vređaju, što zašto? Što zašto? Je private, koliko je loše. Neke stvari koje su onako loše sam ostavila kao čisto da se tako da dođem i da se podsjetim na kakva sam bila, ali da vidiš gde sam sada. Fakultet. Prirodno matematika. Dobro? A prate, ja sam zapravo upala kao pametne škole. Jebote, ti si... A koja škola je upala? Škola? A pa razumeš li kao te neke kao više škole? Da. Kao brate, ti PMF, ja Karlovačka. Baš ne, pošto sad se znaju da smo. Borovac. A dobro kada će neko čekati ispred Karlovačka. Kad sam onda sama. A najbolje, braće, možda ste ikada. Dobro, ajde, koji će uvidjeti? Ja, ćemo vaš izazov, a nećemo to je dosadno. Uzela cigaru i rekla, deco, nemojte se drogirati. Čekaj se da ćel prašnjiki video nešto i to ćemo kao, samo da... Šta? Kao, ne, opili smo kao nazviti Milice, ja. I kao... Da Milice nema. Da. Da. Volimo je. Da. We love her. I kao bilo nešto kao i kao odušao na Andrej. Kao, to su samo oni sa maskom, likovi ne postoje. Likovi ne postoje. A ćemo doći od sad vezati, a tu nisi ti. A to nisi ti. A to nije ti. A vidi random i kao klikni. Ajde, univerzum. Pa šta, ajde, klikni. Jo, šta su Jovan i Nikola radili? Ne. I padne. Koji copyright. Lijepo te puding. A sam opasna i jebo bi mi mater. Uf, si opasna. Šta je odlični lik, kakav je prejk? A pa naš.
ne znaš šta pričaš. Imala sam 40 godina. Šta? Kako slika? Tung sakut. Darija je, koji se kje? Dobar, da se seks pravi sa hemikalijama. Pa mislim kao idete tu. Fizika je zaprike. Zapravo. Se i u paketu je došao. Taj paket Ajde, samo dalje, reći ništa, samo dalje. Ajde, dubina Jovanju telefona. Hvala li koji nam je napravio toga. Pišaj se. Nećemo da se deremo s vama bera kad ćemo i batina. Budne. A se nju odmisala ja. I dalje sam. Pišaj, mami. Goličane! Ne. A ne sad se smrtiš kao mokri nosorog. Ne. Molim. Ko da si pojela nosoroga. Ko me zašto da nije. Imam 19%. 19%. Ovo je dan da ja to. 19%. Sećam se oša kad će radionice iza razda, što ti smo tonirali. Da, vrati, naljuljaš se. Za klanje. Slika! Gačori su mi ušli u dupo. Dupe su mi ušli u gaće. Ja vidi pivo. A pivce za mladić, a pivce za živče. Kad će već do ljudi da dođe? Nikad nije došlo. Staj. Pivce za mladić, a pivce za živče. Kad će već do ljudi da dođe? Zato si glupa. Ko da te jebe flaža. Vidim, lepo sam se ja napila taj dan. Cvet. Cvet. Lamiš mi mali prst, jedem ti mamu. Lamiš mi mali prst, jedem ti mamu. Imaš veliki nos. Imaš veliki nos. Znam. Imaš mali nos. Hvala ti. Ena sam ja. Je Jovana. You adopted. A šta to znači?
Anastasia is adopted. Jovana is adopted. Ja, U kontejneru. Vidi se tako ko je stariji ovdje. Punula si me u čelo. Vidi, ja znam kad čovjek umre da treba da ga ljubiš u čelo, a baš da ga pljuneš ne verujem. To ne treba. Di kraj. Nemoj. A neće to me smara. A dobro sam još onda ovo. A jesi ja, braćo i sestre. Ćao. Zašto? Kako se kopamo? Sad ih se plaši. Treba. Guzim. A vidi, kad se je tebi tako zvao nikad. Naravno da si voljela. Voliš i ne. Ne. Ali izazov. Kakav izazov je? A kao već? A to kao nestane mu usta kao? A šta vi iza tamo, brate? Što si muvaju? Što si jebu? Kako su izazovi, drug? Ha? Kako su izazovi? Ajde se, Njemka. Vasilij Mihajlo je šmeker. To je to izazov. Šta? Izazov, na primjer, da će ovaj. Može se ono. Šalim se. Nije problem. Napravit ću vas. Voli kako kasni. To nije ništa novo. To što sam ću vas raditi. Nismo ti jednog dali. Šta ja? Gde idemo? Gde ćemo? Ostali smo sami. Ima baš pametno. Jer je... Hvala Bogu, ovo je dobro. Zamerila si ovaj sputao. Ja si vidim po stoli. Kučko je. Kučko. Ali kao kučko, tako zvuči. Ja nisam želela da poljubim Andreja, ti si poljubila Andriju. Raskid, razvoj. Moj Nikola nikad ne radi. Što se svi jebu? Vole se. Svi ste mi raskiditi. Tako je. Zato sam i single, tako pogledam.
deremo. Na nju sam reagovala, što da sjećam. Idioti, menko ignore. Open Gangnam Style. Kad smo išli neka devojka. Gangnam Style. Kako smo išli kao vladi, neka devojka. Išla je opa Gangnam Style. Neka devojka, opa kaka. I mi ja se nešto neka gd. I kao. I ne znam, neko. Kao se smeju, razumiješ kao. Kao da, brate. Kad smo išli u vladi. Znaš, kad ti jakeru. Stvarno. Znači, ide opa ga. Mislim da je kaktus. Ne znam. Opa ga. I kao. O šta ja nije? O Bože, o Marija ja. Upa kako sam vidio. Gangnam Style. A jeste? Pojel, aha. 10.000. To, kraj. Ništa, završit ćemo video sa nekim grupiranjem napolje. Dobro, nisu mi toliko loše zapravo. Kako su neki? Nismo toliko loše. Konji tebe guze tam. Za kraj videa ćemo se grupirati. Kao što smo nekad radili, pošto to radimo i danas. Samo sad smo profesionalni. Sad je level ultra, Baš. Foreshadowing. Šta? Kao foreshadowing. Šta je? Ne, to ne. Kao pesmi. Ne, našla sam neku AI pesmu što sam ja pisala, ali to je... Ja to nisam napisala zato što ja ne znam da pišem. Nego sam random reči lupala zato što sam tražila ChatGPT. Ja inače volim da pišem pesme i stvarno dobro pišem pesme. Priznaj. Da. Šta stalo da kažem? Nego sam ja ChatGPT-u rekla te i te reči, napiši pesmu, on je napisao pesmu i ja sam izmenila malo, stavila Sunu AI i napravila pesmu, tako da Nikola i Andrej grme i mi ćemo biti Nikola i Andrej i ubacit ću preko AI-a Nikola i Andrej, tako da uživajte kraj videa. Da. My support number one. Majka. O? Majka. Ćao, tatka. Ne, to je bio tako lažan sve. Pijaj, mali mili. Stani, da pokažemo poziciju koju smo bile. Ej, stani. Ej, Andrej. Nikola. Stenji fukso mala da te čuje ceo klub, da te čuje mama. Bezobrazna si mala, vrišti moje ime, reci ocu ko je tata. Vrom, udari kao grom, ulicu zatresem, njene butine su moj dom. Vrom, ko je to, to sam ja, mala moja, popni se na moj kameni tron. Tu neko te zove, Ender. Sija, braće, sestri. Sija, voli kako su nam outfiti, kako bi nas obukla u večer lajka. Sija. Bye. Ćao. Dosta, brate. Dosta, brate. Gdje su to